Direktorka fabrike akumulatora Black Horse iz Sombora, Darinka Đuran, kao što je prošle nedelje najavila kada je posetila gerontološki centar i kada im je poklonila 50 paketa za korisnike centra, realizovala je posetu u gradskoj bolnici Sombor sa svojim timom. Shodno zahtevima direktora bolnice Dragana Rastovića, koji je iskazao potrebu za akumulatorima za vozila hitne pomoći i popravku vozila za transport hrane bolesnicima navedene bolnice, danas su uručeni Black Horse akumulatori svim raspoloživim vozilima, a ujedno je i započeta popravka vozila za transport hrane. Direktorka Darinka Đuran iskoristila je priliku i navela da će fabrika akumulatora Black Horse u narednom periodu posetiti Apatin, Kulu, Odžake i Sombor, gde će biti postavljeni infopultovi, a svi zainteresovani moći će da ostave svoj CV, jer do kraja godine fabrika planira da proširi svoje proizvodne kapacitete. Pre svega, kao direktor fabrike akumulatora Black Horse, sa svojim novim menadžmentom moram da kažem da mi je jako veliko zadovoljstvo da smo danas u bolnici Sombor i da smo uspeli na neki način da pomognemo samom direktoru bolnice i celom rukovodstvu bolnice grada Sombora jednom donacijom koju smo donirali akumulatore naše Black Horse kolima hitne pomoći, kako su oni iskazali određene potrebe. Ujedno smo pomogli naravno i da saniramo i određena vozila za dopremanje manje hrane koja su neophodna bolesnicima. Fabrika Black Horse, koja kao što znate postoje od 1952. godine, sada posluje sa novim menadžmentom i ja volim da kažem u poslednje vreme ovo je jedan novi stari Black Horse. Mi želimo da vratimo stari Black Horse, da vratimo pre svega kvalitet akumulatora kakav je bio ranije, jer ne zaboravimo, ovo je naša fabrika, ovo je fabrika naše države koja je bila jako poznata na svim prostorima bivše Jugoslavije, u celoj Evropi i svetu. Ja se nadam da ćemo uspeti da postanemo i bolji nego što smo bili ranije. Ono što je bitno, hoću da kažem, kao novi menadžment i ja kao predstavnik novog menadžmenta, započeli smo jednu akciju, da ona se zove akcija društveno odgovornog rada, kojima želimo da podstaknemo sve privrednike, ne u Somboru, nego u okolini, pa i u celoj Srbiji, da pomognu svim društvenim bitnim institucijama, određenim vidovima donacije. Prošle nedelje smo bili u gerontološkom centru gde smo donirali 50 skromnih poklona koliko su naše mogućnosti, a sada, nakon ove bolnice, mi nastavljamo već sutra dalje. Imaćemo jednu donaciju ka Ministarstvu unutrašnjih poslova i saobraćajnoj policiji, jer brinemo i o bezbednosti naše dece. Ono što je bitno da kažem za sve naše građane, građane Sombora, građane okoline, za sve privrednike, za sve one koji nisu zaposleni, fabrika Black Horse kreće sa jednim novim tempom. Fabrika Black Horse već nekih dva meseca radi jednim ubrzanim tempom. Mi dižemo proizvodne kapacitete, imamo jako zacrtane visoke ciljeve do nove godine. I ono što je bitno, svi mlade ljude da pozovemo koji imaju dobre biografije, da se pridruže, da ostave svoje biografije. Mi ćemo lično obilaziti sva okolna mesta od Apatina, Odžaka, Sombora i davati mogućnost da svi oni ostave svoje biografije, da se edukuju, da steknu stručno usavršavanje. Jer fabrika akumulator Sombor je rasprostranjena na jednom prilično velikom prostoru, posluje kroz 5 pogona, to je jedna teška industrija u kojoj možete da naučite najsavremeniju tehnologiju, kako se prave akumulatori i baterije, i želimo na taj način da pomognemo gradu Somboru, koji moram da kažem da je stao ovaj put maksimalno da pruži podršku, ja uvek kažem, našoj fabrici i njihovoj fabrici. Ovo je naša fabrika i ja sam jako srećna kada vidim kola hitne pomoći da smo donirali makar jednim akumulatorom. Danas smo to učinili simbolično, sva kola hitne pomoći pomogli smo sa po jednim akumulatorom i već se radujem što ćemo sutra biti na nekom drugom mestu i dati i podstaknuti sve privrednike da učine isto što i mi.